Ćao, dobrodošli nazad na moj kanal. Nadam se da me čujete. Došlo je vreme terase. Ja sedim u kratkim rukavima. Curi mi nos zato što sam bolesna. To jest negde pri razboljevanju, što bi dalje impliciralo da ne valja što sedim u kratkim rukavima na terasi, ali prosto je previše toplo da bih se ja sad tu nešto brinula specijalno. Danas je moj petak. Kao što ste navikli da vam se javim, vratila sam se sad sa posla. Ne znam koliko je sati, mislim da još nema ni 4 popodne. Sredila sam sto i stolice na terasi da mogu da sednem kao čovek. I kafa mi se sprema, a ja ću malo da čitam. Nisam pipnula knjigu, u ovoj knjizi znate već iz mog prošlog čitajućeg vloga. Zove se Tajna, se zove Erik Šlomović. Autori su Leon Pogelšek i Slavko Pregl. Nisam pipnula ovu knjigu danima, zato što sam bila jako umorna, skoro nesnosno i neizdrživo, i zato što nisam imala vremena, a i zato što smo Nebojša i ja pre dva dana šta uplatili Netflix ponovo, tako da dobrodošla nesanice. U svakom slučaju, ja sam u ovoj knjizi stigla do 223. strane, što je čini mi se polovina, tako je. I voljela bih da u toku ovog čitalačkog vloga ja nju završim, a koja će knjiga biti sledeća, znate da ni ja ne znam. U planu mi je da pokušam za ove slobodne dane da snimim jedan video sa Milošem. Trenutno se dogovaramo baš oko toga, to je nam je u planu već mesecima unazad, ali... I to je to onako interesantno. Planirala sam da uopšte ne izlazim iz kuće nikada za ova dva dana, kao što planiram i inače. Ali Nebojša će mi otići u Sloveniju i bit ću sama. Idealno vreme da se malo zalečim i odmorim kod kuće, ali vidjet ćemo kako će to da izgleda. Sve u svemu, ja se javljam malo kasnije, idem da uživam. Sad je pet, uspela sam uz ovako svetlo koje je delo mnogo bolje nego na kameri, čini mi se, da snimim svoje utiske na Novosadskom sajmu knjiga i šta još, šta sam to kupila na sajmu. Ovde sam onako napredovala, kafu sam popila, stigla sam do 200, znači 20 nešto strana sam pročitala od kad sam vam se poslednji put javila, ali sam makar snimila video. Dogovori sa Milošem se približavaju kraju, što bi dalje impliciralo da je velika verovatnoća da će on sutra doći kod mene da konačno snimimo video. 9 sati, ni stranicu pročitala nisam, ali sam izmontirala i objavila vlog iz Novog Sada. Puno sam pričala sa mnogim ljudima, razne stvari su se desile. Gleda mi se Netflix snažno i strašno i gleda mi se Unbreakable Kimmy Schmidt, ne znam da li ste to gledali. Jako volim tu seriju i sada je ovo poslednja sezona na Netflixu, pošto smo ga Nebojša i ja uplatili, sada sa zadovoljstvom mogu da pogledam to do kraja. I ne samo to, nego mnogo toga, što je veliki problem, jer onda neću ništa drugo raditi u životu, je li tako? Dobro jutro, u 10 do 6. Nebojša je upravo krenuo za Sloveniju, tako da sam ja ustala, već popila kafu sa njim, napravila doručak njemu da ne ide gladan. I evo, on je sada otišao, tako da moram da se organizujem šta ću i kako ću. Definitivno danas Miloš dolazi kod mene, to smo se dogovorili. Ja se sinoć više nisam javljala, opsednuta sam Netflixom, kao što sam i znala da će da bude. Gledala sam The Unbreakable Kimmy Schmidt i uskoro sam pri kraju te sezone poslednje, zato što sam binge-watchovala jedno, ne znam, nekoliko epizoda. I planiram da to danas završim, kako me ne bi više toliko opterećivalo i vuklo. Ja danas moram, nevezano za to što Miloš dolazi, vezano za to što mi je slobodan dan, pa mogu da usisam i operem ceo stan, a pre nego što Miloš dođe moram da odem do banke. Jako nisam želela da danas izlazim iz kuće. Moram da odem do banke da pokupim karticu za bankomat koja mi je istekla, a ove iz banke mi nisu javile da mi je stigla nova hvala, nego sam ja morala da nagađam i da sačekam da mi ova moja istekne i prestane da radi, tako da sam imala nedelju dana vrlo nezgodan jedan period. I moram da odem do banke da to završim. Napolju pljušti kiša. Fuj. Sad je 10:15, ja sam oribala kuhinju i završila The Unbreakable Kimmy Schmidt.
i počela sam da gledam seriju You, zbog čega sam jako srećna, a sada je vreme za usisavanje. Uz muziku. Uopšte se nisam javljala. Evo ga, Miloš sad stiže. Idem da ga navigiram kroz terasu. Ja ne znam gde je on. E, ne gledam ništa, znači Miloš me prepao jer se uz četiri sprata popeo za 4 sekunde i manje. Da sam je izašla u hodnik da ga dočekam i naravno prestravila se. I sad treba da mi da nešto, tako da ja ne smem da gledam. Evo. Mogu da otvorim oči? Sad možeš, da. Zašto je lepo? Da, divno je upakovano, divno. Ovo je poklon koji sam dobila, mislim dobio je i Miloš, ali ja sam sad, pošto nisam mogla ranije, uvod od Tamare Kučan, pošto je trebalo da idemo, Miloš i ja zajedno na njenu promociju, ali na književno veče, u stvari na razgovor o Bivirgati, ali ja sam povraćala taj dan i onda sam ispalila Miloša i onda i on išao bez mene, ali je pokopio poklon za mene. Da li da ga unboxujem sada? Pa možeš. Ja ne znam da li sam se ikada javila od kada je Miloš došao, uopšte. Mi smo sad snimili dva videa. I to je dobro, s obzirom na to koliko svetla smo jurili. I reći šta jedemo, molim te, to je nezaobilazno. Jedemo hleb sa belim lukom. Da. Mislim da je to u redu. A, to sam već rekla da mi je Miloš doneo sa Tamarine promocije ovo. Pa hajde, hoćeš da budeš prisutan u mom unboxingu. Aha. Žitna Venera piše! Ja ću da jedem u ovom vlogu. Jedi, nego ja... To ćeš morati da... Čekaj da probam ja. Ili... Ja to nisam uz to, meni su to otvorili isto, tako da... Ajde, pomažem ti! Tu si, tu si. Evo ga, čekaj. Evo ga. Neću morati da zacepam. Evo ga. Ali ima još 5 čvorova. Ima. Tamara, jel si nam slala neki sadržaj iz profilera ovde koji je tajni, koji ima u 3 čvora? Da ti ja kažem, znaš, ili ide ovo, da? Ide, ide. Aha, jel ide snimak ili je čvor? Ne. Gledaj. Ja. Ali vidi ga sam od belog luka i od... Ajde ga, sam ću da proturim. Čekaj. Ne, a? Čekaj, da probam ja da to... Stručno. Zamislimo da je ovo tapioka. Nikome to nije smešno, osim tebi. Anja, izvini, ti si se nasmijala tome, kada je bio vlog. Ne, u tom vlogu si se nasmijala. Svarno? Kada je ona rekla da će stručno da iseče, ti si se tome nasmijala. Ali onda sam ja to nekako zloupotrebio, onda nije više nikome postalo smiješno jer je bilo zloupotrebio. To traje već godinu i po dana. Aha, čekaj. Aha. Evo ga. Evo ga. Ah, samo mislim da je ovo sad zaleko mi dalje. Da, moram. Hvala! Da, ne smem. Ali pazi, to što si pokušala da odvališ... To što sam upravo usisala i sad srušila sve mrve na pod je... Ali ne, htjela sam da kažem što si pokušala da otvoriš nož od belog luka, to je ljubav. Zato što beli luk i onda... Jest. Ne mogu uznemiravati ove mrve, samo se kod jedan. Ne mogu, znaš koliko se nerviram sad. Ovo će da iseče. Usisat ću posle ostatak. Pošto nisam dovoljno dirinđila danas. Šta znači dirinđila? Da, hvala ti. Samo bojim se da ne pokušam. E. Ne, ne ide mi uopšte ovo. Nemojte mi nikada slati ništa od unboxom. Nešto mi se zabilo u prst. Zabilo mi se ovo. Da vam pokažem, evo. Ovo mi se zabilo u prst. Da. Evo vidiš. Tako da, i to i ostalo je ovako, sad ću da vam pokažem, čekaj. Nemo mojte da pokazuješ ništa. Čekaj, ide tamo. Jo, nemojte da radi. Evo ovako mi je stalo. Jo, ne gledam. Tako da, eto. Ću da ti dam neku rakiju. Ma nije krenula krv. Eto šta se sve dešava, mislim. Okej.
Nisam gledala i dalje. I dalje traje ovaj najduži unboxing od svih unboxinga i tada. Dobro bilo? Da. Kako se radujem. Zašto mi je nisi potpisao? Kako se radujem? Zašto mi je? Kako se radujem? Je ovog... Izvinite. Ja ne mogu ovima. Jako se radujem ovoj knjizi, jer ovo je, ljudi, ozbiljna jedna stvar koja se ne počinje tako olako. Znači, uopšte se ja i plašim. U to ima hleb sa belim lukom. I ovdje ima još nešto. Ovdje piše nekom strancu nisi stranac. I ovo je šolja. To si i ti dobio. Uh-huh. Sad smo twinsies. Mm. I sad možemo da pijemo kafu iz iste šolje, da to ne bude ista šolja. Tako je. Hvala Tamari. Hvala Tamara, još to je cool. Nekom strancu nisi stranac. Jako je jezivo to. Ću sad da prekinem ovaj najduži unboxing koji je povredio Miloša. Izvinite još jednom na nespratnosti postojanja. Ako završim negde na nekom previjanju, obratite se kanalu Žitna Venera za dalje informacije. Šalim se. Mislim da sam već pominjala da sam danas počela gledam seriju You i sada se jako borim da ne nastavim drugu epizodu. Epizoda traje 45 minuta, 50 minuta. Jako se borim da ne nastavim da je gledam, pošto imam posla. Mi je ovo čitalački vlog, ako se niko ne seća. Ja se nisam setila do skoro. Pa hajde da prionemo na ovo. Nedelo mi nemoguće da ja ovo završim večeras. Sve zavisi od toga koliko ću posla imati. Ali ću ja sada malo da se ipak prepustim knjizi, pa ću se javiti kasnije. Ispade ja za 3 dana, 2,5 dana da ću pročitam manje od 200 strana. Skoro je 9 uveče. Ja sam baš zagrizla u ovu knjigu. 314 strana definitivno ne završavam večeras ako ne zaspim. Jako je. Sve je uzbudljivije i uzbudljivije i ovo je knjiga koju uopšte nisam očekivala će mi se, za koju uopšte nisam očekivala će mi se ovoliko svideti. Dakle, ja sam ljudi odlepila. Ispravila bih sebe samo iz prethodnog vloga, ako već nisam, gde sam rekla da je ovo prevedeno na srpski. Nije tačno, ovo je prvo izdato ovde u Srbiji, a tek će biti izdato u Sloveniji. Dobro jutro, sada je 5 do 6 ujutru, ja se razvlačim jako dugo. Sad ću da stavim kafu, pa se javljam. Ljudi, kakva knjiga! Kakva je ovo knjiga? Tajna se zove Erik Šlomović. Beskonačno zvezdica. Mislim, ja sam dala 5, jer na Goodreadsu može 5. Ova knjiga se sada nalazi i na Goodreadsu. Ostavit ću vam link dole u opisu da možete da je pogledate. Ponovit ću još jednom. Ova knjiga nije izdata na slovenačkom, izdata je samo na srpskom. Admiral Books je izdao. Kakva, pogotovo kada znate da je ovo istinita priča. Ajde da probam da se koncentrišem, pa ću posle toga da vam malo više pričam o ovome. Ja ne znam da li sam skoro imala preporuku kao što je ova. Ovo je, ja bih želela da svi mogu da kupe ovu knjigu i da je pročitaju. Ovo je... Evo, razmišljam šta dalje. Mislim da ću da se na kraju ipak okrenem onome što sam... Nešto mi je palo na pamet. Tražili ste mi da poslednju knjigu u serijalu Noćna škola, završnice, da čitam za čitajući vlog, ali pošto bih onda možda ispratila tu knjigu celu kroz vlog, onda i neću danas započinjati jer se danas ovaj vlog završava. Nego mislim da ću ipak da krenem u avanturu zvanu, samo da je izvučem, Aleksandra Brake, Najmračniji umovi, da ću da krenem da čitam ponovo, to pominjem već nekoliko videa, da ću da krenem da čitam ponovo ovu knjigu da bih mogla da pročitam kako treba Obrisi svetlosti. Tako da moj prvi reread ove godine, jako dugo nisam radila rereadove, će biti Najmračniji umovi Aleksandra Brake.
Zdravo. Dok se spremam da snimam ova dva videa, znači moram da se našminkam, htjela bih da pričam o ovoj knjizi. Zašto pričam ovako u ovom vidu? Zato što, kako da kažem, primetila sam da zasebne recenzije, zasebni videi, možda, zavisi naravno o kojoj knjizi je reč, ali nisu toliko gledani, ja se sad izvinjam što neću gledati u vas jer gledam u gledalo, nisu toliko gledani koliko recimo ovi vlogovi. I onda bih ja zaista želela da što više ljudi čuje za ovu knjigu i da što više ljudi sa pažnjom pogleda video u kome govorim o ovoj knjizi, pa sam se nešto razmišljala da je u stvari možda bolje, po mom mišljenju, da ja tu knjigu i o njoj da razgovaram u detaljima ovako u vidu vloga, a ne kao poseban video. Pišite mi ispod u komentarima kako vam se to čini, zato što ako bude bilo dosta komentara na temu toga da želite poseban video, ja ću ga naravno napraviti. Ali evo recimo, da makar preletimo preko knjige i preko onoga o čemu se radi i zašto se meni dopada ova knjiga. Ja ću vam reći da je prvo, meni Nebojša kad je dao, on je pročitao knjigu, meni Nebojša kada je dao, rekao je da je to istinita priča. I prvo mi se to jako dopalo, ovo ću danas da regulišem. To mi se jako dopalo, a onda kada sam pročitala o čemu se radi, zaintrigiralo me je, ali ne znam kako da objasnim, ne do te mere da odmah uzmem knjigu u ruke, ali me jeste privuklo. A onda jednog dana mi je on rekao, pa sad kad sam uzela da je čitam, kao zašto ne bi ti to pročitala, tebi će se sigurno svidjeti. I mogu vam reći kao prvo da ne postoje spoileri za ovu knjigu zato što je sve već objašnjeno na samom početku. Prvo na poleđini knjige, u onom sažetku, u sinopsisu je objašnjeno, tu je napisano sve, a onda imate neku vrstu predgovora, prologa, gde je bukvalno gde je bukvalno opisan sled događaja koji se dešava i vi već znate šta ćete pročitati u ovoj knjizi. Međutim, to nikako ne umanjuje utisak ove knjize, pošto sad sve vreme pričam nešto onako opšte i ništa vam nisam konkretizovala, ja ću vam ostaviti ovde. Da, ostavit ću vam ovdje link ka prošlom vlogu gde sam pominjala ovu knjigu i gde sam, čini mi se, rekla o čemu se radi, ali za svaki slučaj ću da kažem i sada. Postojao je taj jedan čovek koji se zvao Erik Šlomović i koji je otišao u Pariz da radi sa velikim galeristom koji je prikupljao umetnička dela tada još uvijek nepoznatih slikara, kao što je u tom trenutku recimo bio Picasso, ajde pomenut ćemo samo njega, ali ima ih zaista dosta. I kada je taj galerista umro, naš Erik Šlomović je odlučio da... On je bio inače srpski jevrejin i on je odlučio da svu tu kolekciju od preko 10.000 slika, tako je, unovči. Na koji način? Tako što je deo stavio u banku na čuvanje, a deo je poneo sa sobom, pa je prvo u Zagrebu napravio izložbu, dakle sve je istinita priča, pa je nakon Zagreba želao da otvori muzej u Beogradu i on je krenuo u Beograd. Međutim, na putu su njegov voz bombardovali, ili tako nešto, zaustavili su ga i sad postoje različite varijante za tu priču, da li je on završio u logoru ili ubijen tada kada je voz zaustavljen ili šta se desilo, nikada nije otkriveno. On je deo zbirki, kako se pričalo, sakrio u kući negde na severu Srbije, iza duplog zida, a kolekcija od 10.000 slika nikada nije pronađena. Godinama su isplivavale razne neke slike za koje se tvrdilo da su iz Šlomovićeve zbirke, ali nikada kompletna kolekcija uopšte nije pronađena i nikada se nije utvrdilo šta se s njom desilo i koliko je zapravo tu bilo tačno slika. To je okosnica priče, ali vi kada čitate ovu knjigu, vi uopšte ne čitate o Eriku Šlomoviću. Dakle, ja sam očekivala da ćemo mi da živimo, čitamo period u stvari, Erika Šlomovića i kako je on došao u posjed te kolekcije i šta je on sa svim tim uradio. Međutim, ne. Mi smo u nekim 80-im godinama, Zagreb, Ljubljana, Beograd, najviše Ljubljana i Beograd, i družimo se sa, kako da kažem, antikvarima i sa ljudima koji preprodaju uglavnom srebro, pa i stare slike, ali najviše su se bazirali na to neko srebro i od toga žive, to im donosi novac, to prodaju što po Jugoslaviji, ali najviše u stvari ceo prihod im dolazi od prodaje preko. Znači to je neka Nemačka, Austrija i tako dalje, imaju dosta kontakata po tim stvarima, upoznajemo genijalne likove. Onako dvojicu koju ću vam pomenuti na početku i sa kojima se najviše družimo, koji su meni najviše značajni za ovu priču, pardoniram, su Bata i Leon. Leon je inače jedan od autora ove priče, u knjizi je Leon Sattler, a inače čovek se zove Leon Pogelšek. Tako je Pogelšek, ja sad ne znam kako se to akcentuje stvarno, koji je mlad, koji je student istorije umetnosti, fakultet koji nikada neće završiti i koji je trenutno u vezi sa 10 godina starijom devojkom, koja je svog prethodnog partnera, bogatog isto trgovca umetničkim delima, ostavila zbog Leona i pozvala ga da žive zajedno. I sad svi njemu tu negde prilike objašnjavaju kako je ona sa njim samo zbog para i kako je njoj potrebno, da i ona je iskrena prilično prema njemu i ona je u fazonu, znaš šta, meni je potreban novac da bih ja ostala sa tobom, ja živim skup život i želim da tako i ostanem. I on je toga svestan i on sve pare koje zarađuje, bukvalno sve pare koje zarađuje, daje njoj. I oni se tako vole do jednog određenog trenutka, čak da li se i vole, to je pitanje, ali to nije ni bitno. A Bata je iz Beograda, dakle Leon je Ljubljančanin. A Bata je trgovac iz Beograda i Bata je tako jedna odvratna ličnost, u stvari, u suštini, lažem. Bata je,
čovjek kakav bih ja voljela da budem. U kom smislu? Kad budete pročitali knjigu, nemojte se uplašiti što sam to rekla. Bata ima neke neverovatne instinkte za pogađanje, za prodaju, za život generalno. On je jedan čovjek koji ide kroz život i snalazi se. Ja bih voljela da imam tu vrstu snalažljivosti. Ja to nemam, zaista. Na taj način ići kroz život, zatvarati poslove i kakve sve on cake ima, to je zaista impresivno. Ali zašto sam rekla da je gadan čovjek? Rekla sam zato što ja u stvari u svom okruženju imam čovjeka koji izgovara identične rečenice kao što ih Bata izgovara. U ovoj knjizi. To je toliko, a ja tog čoveka ne cijenim i ne poštujem. I taj čovek je meni onako jeziv i ja se od njega ježim, zato što ne želim da prihvatim da je potrebno i da ljudi smatraju neophodnim da budu manipulatori. I ne smatram da je neophodno da budeš prema nekome đubre kako bi dobro prošao kroz život. Možda ću ja godinama samu sebe poreći, ali trenutno je to moje mišljenje. I smatram da i dobar čovjek može da prođe kroz život kako treba, a ne samo onaj kalkulatorski nastrojen, kalkulatorski, onaj koji stalno preračunava nešto, je li tako, koji sa nečim kalkuliše i koji uvek nekoga mufta i koji uvek ima neke planove za koje niko ne zna. Dakle, ja mislim da znate na koje tipove mislim, to su ti muljatori, mufljatori. E pa Bata je tak. Međutim, Bata je i veliki gospodin. Ono što se meni jako dopada u ovoj knjizi jeste što zaista kada god ostvari neki uspeh, Bata ume da ga proslavi nevjerovatno i da počasti ljude oko sebe i uživanje je to čitati. Ja recimo nisam neki veliki fan uopšte tog opisivanja hrane, pića, ne znam ti ni ja čega. Ljudi kako jedu pa na šest strana to. Međutim, ovdje se to dešava i to je prelepo. To je zaista pravo uživanje da vi vidite nekoliko ljudi kako žive svoj život, način na koji žive svoj život i prosto umeće življenja. Eto, to je to, osim umeća mufljarenja. Umeće življenja i zaista je pravo uživanje čitati sve to. Dakle, rekla sam, imam u svom životu, u svom okruženju jednog čovjeka koji je isti Bata i to se na početku nije toliko primećivalo, međutim, od polovine knjige pa nadalje ja Batu nisam mogla da podnesem uopšte, iako na kraju on uopšte nije loš lik. On jeste izveo veliku prevaru i sve to je protivzakonito u suštini, ali kao lik, kao čovek ovako, ne bih se mogla možda reći da je loš. Ne znam, ne mogu da procenim. Nisu likovi crno-beli, zaista imaju različite nijanse i kao i pravi ljudi, kao i svi mi koji dišamo i postojimo na ovoj zemlji, niko nije samo dobar ili zao, jel tako? Uvek imate tu različite nijanse, pa ovo su bukvalno, iz ove knjige su ljudi krvi, ljudi od krvi i mesa koji zaista postoje, koji žive, koji u ostalom, pošto je ovo istinita priča, su zaista i postojali ili postoje i dalje. Neverovatno, pomislili biste, ja na kraju kad sam završila priču, ne mogu da kažem da se desilo nešto specijalno, da je bio jedan događaj prema kome smo išli sve vreme i da je on onda kada se ispuni da se knjiga završila. Ne, ovo je bukvalno mi kao da smo kroz jedan prozor uspeli da gledamo delić, samo jedan delić života ovih ljudi. Nije događaj napisan specijalno da bi nam bio primamljiv i onda smo ga mi, čekamo uvod u razredi, se stiže do toga i u zaključku smo vidjeli šta smo naučili. Ne, bukvalno kao da ste ovako sedeli ispred prozora i gledali u komšinu kuću sve vreme, a da pritom kroz oni u toj kući žive ceo svoj život, da vi možete da vidite sve što se tamo dešava i celokupan njihov život. Tako smo mi prisustvovali životu ovih ljudi. Krajnje onako jedan interesantan isečak iz njihovih života koji nije uopšte nasilno interesantan. Vi imate ovdje strane i strane i poglavlje i poglavlje toga kako oni jedu, piju, kako putuju od tačke A do tačke B, pokušavaju da prodaju srebro, slike, rade, šta već rade, da baš ne otkrivam sve do detalja, jer u detaljima je ovdje i čar, ali to uopšte nije dosadno, jer vi tu bukvalno upoznajete te likove, pa i kroz tu hranu, i kroz to piće, i kroz tu vožnju kolima od Ljubljane do ne znam gde, u Nemačkoj. Dakle, svaka strana i svaka reč je dragocena i ništa nije viška. Često u knjigama nailazim na možda eto poglavlje koje pa nije ni moralo da postoji, ili deo poglavlja, ili ne znam, neki određeni broj strana koji vam je nekako se činio kao višak i kao teret. Ja to ovdje nisam našla. Knjiga ima 400 strana. Da. Ja ovdje nisam našla ni nešto što mi je bilo viška. Evo ovako da imate među očima sam htjela da kažem, nema veze. Zaista, impresionirana sam ovom knjigom, kad bih mogla pročitala bih je ponovo, s tim što nevjerojatno će se to desiti u neko skorije vreme. Toplo bih je preporučila svima vama, svima. Ne svima vama, svima. Jer ne znam osobu kojoj se ova knjiga ne bi dopala. Meni je sama ta činjenica da je ova knjiga istinita priča, da je ova priča istinita. Meni je to toliko primamljivo da... A pritom, i da niste u fazonu da volite nešto što je istinita priča, da volite da čitate takve stvari. Opet je povod, to jest događaj koji mi pratimo ovdje, to jest te godine života koje pratimo kod naših likova, su toliko interesantne. I događaj je toliko nesvakidašnji da mislim da bi se dopalo zaista svakome. U pitanju je, ja ću da kažem prevara veka, ali nije ni čak ni prevara veka, ljudi, to je prevara viševekovna. Mislim, ne viševekovna traje, nego prevara koja je impresivna u nekoliko vekova. Ne znam. U redu. To je nečuveno, to je na svetskim, sad sam kažem razinama, na svetskim razmerama, to je i dan danas aktuelno. Ja iskreno još uvijek nisam googlala ništa o tome, možda bih i mogla
da bih vam pružila neki uvid u sve to. Ukoliko vas interesuje, rekla sam poseban video na ovu temu, ja vas molim da mi napišete u komentarima, pa bih onda ja čak možda i mogla, ukoliko bi vam to bilo interesantno, da napravim neku vrstu istraživanja o ovoj knjizi i koliko je to sve istinito, da nađem neke činjenice, ne samo eto, na osnovu ove knjige koje ćemo saznati, nego neke činjenice iz sveta. Iz sveta. Danas nemam da govorim, to je baš dobro za čitalački vlog. Neke svetske činjenice vezane za ovo. Ja sam sigurna da je ovo poznato, moralo bi da bude poznato s jedne strane gledano kad su u pitanju ipak umetnici koji jesu i te njihove slike su jako poznate. Na kraju ove knjige kaže da se mnogi ovi primjerci koji se ovdje pominju nalaze u svim svetskim galerijama, a da ljudi nisu ni svesni da su to falsifikati. Dakle, kad budete pročitali knjigu, znaćete o čemu pričam i sam taj proces je impresivno da saznate i da pročitate i da doživite, ali ne znam šta onda znači izdavanje ove knjige, da li to znači priznavanje krivice, da li neko na osnovu ovoga može goni pravno aktere ove knjige, to me isto interesuje, jer oni faktički priznaju zločin. E sad, većina tih ljudi je zapravo umrla umeđu vremenu, tako da kapiram da to negde onda je manje strašno, jel, kao ne mogu da gone mrtve ljude. Ali me interesuje šta je po tom pitanju. Ljudi, molim vas, pročitajte knjigu, želim da diskutujemo o ovome, već sam rekla izdavač Admiral Books ovde kod nas. Ja ne znam gde ima da se kupi, ja sam je dobila, to jeste Nebojša je nju meni dao da pročitam, a on je dobio direktno od autora. Prosto, molim vas, ja skoro nešto impresivnije nisam pročitala. Bila mi je čast što sam imala priliku da pročitam ovu knjigu i što je ovako nešto uopšte dospelo u moju ruke. Kad bih ja pa pročitala nešto ovako da je Nebojša nije dobio direktno od autora, ja stvarno ne znam, možda ako bi mi je neko baš toplo preporučio, evo ja vam je toplo preporučujem. Moj život je zaista bogat, ako ništa drugo, za jednu odlično pročitanu, odličnu knjigu, ali ako ništa drugo, za jednu anegdotu koju mogu da prepričavam dalje ljudima. A pritom je uživanje čitajući. Molim vas, mi pišite da li ste ikada čuli za ovu knjigu i da li ste kojim nesrećnim, srećnim slučajem pročitali. I da li ste je našli, da li ima negde da se kupi i pišite mi, molim vas obavezno, da li želite da napravim poseban video na temu ove knjige i da uradim i istraživanje. Vi ne znate koliko sam ja ponosna na sebe, koji sam ja meni car. Ja sam za ove slobodne dane snimila 4 videa. Sve ono što brbljam svih ovih slobodnih dana kad radim čitalački vlog, ja uvek kažem da ću snimim više videa, ja zapravo imam 4 videa snimljena za ove slobodne dane, a ovo što snimam sada je 5. Ne bih da budem kvantitet pre kvaliteta, smatram da su videi dobri, znači stojim iza njih, nisam ja to samo tek tako snimila, ali mi je drago što sam malo prvi put u životu ispred sebe. Dakle, ja sada mogu da objavljujem češće, imam šta da radim, neće biti toliko velike pauze na kanalu, svaki put kad to kažem, inače bude velika pauza na kanalu, ali mi sad deluje da neće biti, ne znam, jako sam uzbuđena. Malo sam se smirila što se posla tiče, da moram još da radim. Tako da ću sada u roku od 10 minuta da uradim to što treba da uradim i onda silazim dole u banku zato što moram da platim mobilni telefon jer su mi isključili, jer sam zaboravila da ga platim, pa da bih mogla da obavljam svoj posao koji uključuje 99% telefoniranje. Idem da platim telefon, malo ću da pustim i koju suzu, ali bit će sve u redu, preživet ćemo. Sad ću da pogledam kada sam snimila, kada sam objavila poslednji video, pa ću možda večeras nešto da objavim. Nisam još uvek počela da čitam Najmračnije umove ponovo, to danas ću svakako uraditi, vidit ćemo dokle ću stići. Sada dok sam se malo kulirala od posla, sam pogledala jednu epizodu serije Ti, to jest You, na Netflixu. Dosta je to uzbudljivo. Ponovo sam se podsjetila knjige i moram samo da prokomentarišem da je prilično teško mrzeti Joa, ovog našeg glavnog aktera, ludaka, kada je tako zgodan. Ja lično mislim da je glumac koga su kastovali za to da jako dobro izgleda. Mislim, nije on onaj tip frajera, ali ja bih rekla da je jedan čovek prijatnog izgleda i onda mi je malo teško da mislim loše stvari o njemu kada tako dobro izgleda. Nekako znam da je to površno, ali to je prvo što mi je pada na pamet. Bez obzira što mene njegovi postupci i dalje mi se ono koža ježi od njih i dalje, ja znam da je to loše. Na prvi pogled kad ga vidim, deluje jako simpatično. I to je problematično. Sada je 15 do 5, imam neki sastanak posle 7, oko pola 8. I mislila sam da je sada pravo vreme da počnem reread Najmračnijih umova. I izveštavat ću vas kako mi ide, pa ćemo danas završiti ovaj vlog. Ajde, posle ću da razmišljam na glas. Zdravo, sada je 8:30. Radim na tome da nalakiram i drugu ruku,
Ja sam bila na jednom sastanku od velikog značaja i to me je jako značilo i vratila sam se kući, tako da sad planiram da se bacim na ovo. Pročitala sam dva poglavlja, 27. strana je u pitanju, ali nema veze, lepo mi je. Uopšte, mislim, dobro, tek sam ja to zagrebala, ali uopšte se ne osjećam kao da čitam. Ne osjećam se ja ni kao da čitam prvi put, ali nije kao da sam čitala već ranije negde tu između. I dalje me zanima šta će se sve desiti, iako znam šta će da se desi. Ej, čao, ja nikako da vam se odjavim. Vratila sam se sa posla i sad ću da sedem da gledam na RTS Planeti epizode serije Moja generacija koju sam propustila da gledam ovih dana, jer sam imala druge stvari da radim, tako da je jako gotivna ova RTS Planeta. Besplatno je da napravite nalog i možete da gledate sve epizode. U svakom slučaju, potpuno tako nije od kuda se ovo desilo. U svakom slučaju, zaista mislim da je korisno. Ja sam se vratila i ja bih ovdje završila ovaj vlog, ali možda pre nego što ga završim bih mogla da vam kažem dokle sam stigla u reridu Najmračnijih umova. Samo da vidim gde mi je knjiga. Dakle, nisam se ja tu nešto pretrgla. 38. strana. 38. strana, ali jako mi je drago što sam završila. Tajna se zove Erik Šlomović. Rekla sam već, čini mi se, pišite mi u komentarima da li hoćete poseban video na temu te knjige, a ja ću da se sada bacim na ovo da bih mogla da nastavim da čitam drugi pa onda i treći deo koju do sad nisam pročitala, kako bih mogla da zatvorim ovu seriju. To je vlog za ovaj moj vikend. Vidimo se u sledećem. Uživajte i sve najbolje!